Dovoljno da izađeš, može sjest 10 ljudi, gostiju. I bazen da imaš. Imam. Kad se već detaljno bude detaljno. Jel vam trebamo?
Tyhjä. Tu je naša firma tu, iza ćoška.
Kuću otvoriti sunce im kalajsano. Da im kalajsano. Kličko, ovako, gledajte ljudi, kličko. No, muhala pucaju odmah. Jednu muhu ubijem 3 puta da umre. Evo Hare, čuvaj plin. Eto, pa joj. Kako bi se ja njemu nagovorio? Šta li? Ne smiješ priznat. Šta? Ko će me zivat medenice. Kom je? A? Ja znam da i volim isto. Ti malo praviš razliku. Ko ja? Pa ne volim Evo sad. Nešto je počelo da pada. I to
відроби. Я так кажу, сам запаси держати на стрес. Kup čas i sebi auto, nemoj sviski radba.
I onda Boga mi još stoji, jel? 1,68. 1,69. Jorane. Ne bi smjela mi ovaj dan do 20. Sad ću ja ajmo. Neću, hajmo mi kuću, nismo svodati da nam sve pošalje. Ja, mora farbat čerku. Krenula je. Dotle smo došli. Krenula je. Papino me zimic. Papino me zimic. I ja. Papino me zimic. Jelo?